potrazi za Nemom. U velikom plavom okeanu 2 ribe klovan pronašle su udobnu jazbinu za polaganje jaja. Još samo da izaberemo imena za mališane koji će se roditi, rekla je Koral, srećna mama. Sviđa mi se Nemo. Tata, Marlin, osmehnuo joj se, ali njihova sreća nije trajala dugo. Odjednom se velika gladna riba približila njihovoj jazbini. Koral, zabrinuta za svoja jaja, jurnula je prema barakudi. Morala je da ih zaštiti. Ne, Koral, stani, zavapio je Marlin. Međutim, velika barakuda odbacila ga je na stenu i Marlin se onesvestio. Kada se probudio, Koral više nije bilo, a u jazbini je ostalo samo jedno jaje. Jedno jedino. Marlin, slomljenog srca, prigrlio je jaje ispod peraja i šaputao. Tata je ovde. Kunem se da nikada neću dozvoliti da ti se nešto loše dogodi, Nemo. Godine su tekle. Nemo je odrastao i postao živahna ribica. Stigao je i prvi dan škole i Nemo je jedva čekao da svašta nauči. Da, idemo! Uzvikivao je probudivši tatu. Marlin je međutim bio veoma bojažljiv otac. Uvek se plašio da će se Nemu dogoditi nešto loše. Zato ga je često podsjećao da mora biti oprezan, naročito jer mu je jedno peraje bilo manje od drugog. Nemo, znaš da nisi vešt plivač, upozorio ga je Marlin. Odlično plivam, ljutito mu je odgovorila ribica. Ponekad jednostavno nije mogao da podnese što je njegov tata bio toliko zabrinut. U stvari, da bi mu pokazao da se ničega ne plaši, Nemo je otplivao sve do motornog čamca koji je plutao po površini okeana i dodirnuo ga perajem. Nemo, vraćaj se ovamo, zavapio je Marlin. U tom trenutku iza Nema se pojavio ronilac s maskom i perajima, a zatim se pojavio još jedan. Upomoć, tata, rekao je Nemo. Tada ga je jedan od ronilaca uhvatio u mrežu i otplivao nazad do broda, pre nego što je Marlin mogao išta da uradi. Trenutak kasnije motor je proradio. Nemo, ne! Uzvikivao je Marlin, pokušavajući da prati gliser, ali sve je bilo uzalud. Čamac je ubrzavao, ostavljajući za sobom masku jednog od ronilaca koja je tonula u vodu. Marlin je odmah započeo potragu za sinom. Jeste li videli čamac? Zapitkivao je svakoga koga bi sreo. Jesam, prati me, odgovorila je plava ribica Dori. Dori je bila ljubazna i želela je da pomogne, ali je imala problem. Bila je vrlo zaboravna. Marlinu bi stvarno dobrodošlo malo sreće. A onda je pronašao masku koja je ispala sa čamca. Na njoj je nešto pisalo. Ali gde je bio Nemo? Veoma daleko od svog oca. Završio je u akvarijumu sa mnogo drugih ribica u vlasništvu zubara, doktora Shermana. Ove ribice su imale prijatelja pelikana koji se zvao Nigel. On im je donosio vesti o dešavanjima u luci Sidneja, gradu u kojem su se nalazili. Nažalost, akvarijumske ribice imale su loše vesti za Nema. Zubar je želeo da ga pokloni svojoj nećaki Darli. U zubarskoj ordinaciji nalazila se fotografija devojčice, a svi su znali da se Darla jako loše odnosila prema ribicama. Ne mogu da idem sa tom devojčicom, plakao je Nemo. Moram da se vratim tati. Uznemiren, završio je zarobljen u filteru akvarijuma. Gil, velika crno-bela riba, brzo ga je ohrabrio. Hajde, rekao je. Nemo je dao sve od sebe, plivao i gurao, sve dok nije izašao iz filtera. Sjajno! Gil je imao ideju. Nemo će zapošiti filter koji je održavao vodu u akvarijumu čistom. Doktor Sherman će morati da isprazni akvarijum kako bi ga očistio, a to znači da će ribice biti prebačene u kese. Tada bi se svi zajedno otkotrljali kroz prozor kancelarije i stigli do mora. Nemo je odmah pokušao da sklizne u filter. Da bi ga blokirao, morao je da uglavi kamenčić u njega, a pošto je bio malen, uspeo je u toj nameri. Uspeo sam, povikao je srećno. Međutim, filter je odjednom ponovo počeo da radi. Nemo je mogao da bude odvučen prema sečivima i povređen. Ostale ribice uspele su da ga spasu baš na vreme. U međuvremenu, Dori je uspela da pročita šta piše na maski. P. Sherman, Wallaby Bay 42, Sidney, uzviknula je ribica. Nemo mora da je bio tamo, na toj adresi. Sada su znali kuda treba da odu. Pomogle su im velike kornjače koje su bile u prolazu. Popevši se na njihov oklop, Marlin i Dori su uspjeli da brzo pređu veliku razdaljinu i
U međuvremenu ispričaju svoju priču. Kornjače su prenele drugim morskim stvorenjima vesti o izgubljenoj ribici Nemu, tako da su se one pročule sve do Sidnejske luke. Za ovo je čuo čak i pelikan Nigel i odleteo je pravo do svojih prijatelja iz akvarijuma. Tvoj tata se borio protiv okeana ne bi li te pronašao, rekao je Nigel Nemu. Kada je ribica ovo saznala, jedva je čekala da zagrli svog hrabrog oca. Stoga je odlučila da ponovo pokuša da blokira filter, a ovog puta je i uspela. Sada će zubar morati da isprazni akvarijum kako bi ga očistio, a ribice će pokušati da pobegnu. U međuvremenu, konačno, Marlin i Dory stigli su u Sidnejsku luku. Nigel ih je pokupio i u kljunu ih odveo do akvarijuma i do Nema. Da li su ribica i njeni prijatelji uspjeli da se oslobode? Ne, doktor Sherman je očistio akvarijum, ali ga nije ispraznio. Prebacio je Nema u plastičnu kesu, spreman da ga pokloni užasnoj Darli. Međutim, Nemo je imao ideju. Pretvarao se da je mrtav i plutao je na leđima. Nažalost, upravo u tom trenutku tata Marlin ga je ugledao i srce mu se slomilo. Pomislio je da je zauvek izgubio svog mališana. Darla je uzela kesu i tresla je, tresla. Zašto spavaš, ribice? Ljutito je upitala. Nemo je mogao da se povredi, a njegovi prijatelji iz akvarijuma krenuli su u akciju. Lansirali su Gila iz akvarijuma, a on je pao na Darlinu glavu. Devojčica je zavrištala. Plastična kesa joj je ispala iz ruku i pukla, a Nemo je završio u sudoperi. Zatim je, klizajući se duž veoma dugih cevi, ribica stigla do mora. Marlin nije bio daleko. Nakon što se pozdravio sa svojom prijateljicom Dory, tužno je zaplivao ka kući. Bio je uveren da više nikada neće vidjeti svog sina. Međutim, Nemo je ubrzo naleteo na Dory, koja ga je žurno odvela kod tate. Zagrlili su se presrećni. Međutim, mukama nije bio kraj. Upravo u tom trenutku Dory i mnoge druge ribice upale su u veliku mrežu. Nemo nije želeo da ih ostavi u nevolji, pa je povikao ocu. Moramo svima da kažemo da zaplivaju. Nadole, dodao je Marlin, koji je razumeo šta Nemo želi da uradi. Svi zajedno, hajde, plivajte nadole, nadole! Plan je upalio, mreža se otvorila i Dory i ostale ribice ponovo su bile slobodne. Nemova avantura se srećno završila. Više nego ikada je voleo svog tatu, koji se suočio s toliko opasnosti kako bi ga pronašao. Shvatio je da, ukoliko se dovoljno potrudiš, možeš da prevaziđeš svaku nedaću. Hej, sačekajte malo, šta se dogodilo sa Gilom i ostalim prijateljima iz akvarijuma? Jedno je bilo sigurno, bili su hrabri i samim tim će pre ili kasnije uspjeti da se vrate u okean, veliki dom svih ribica.